Mogla poklanjati svima, toliko u meni još ljubav ima. Ti zato ne kaješ, već drugoj srce predaje. I'd die for you, I'd cry for you, I'd do anything, I'd lie for you, you know it's true. Baby, I'd die for you. I neću nikada se svirim, znam ja dobro kako živim, svoje greške plaćam sama, tim se borim svakog dana. Neću nikada se svirim, znam ja dobro kako živim, svoje greške plaćam sama, s tim se borim svakog dana. Ovo je sad refren ili? Što? Refren. Sa druge strane, ja slušam. 4 sata. Samo jedan dan života, još jednu čašu mi dajte sad, jer ja sutra nisam slavan, jer sutra umreću ja. Boli me, uspomenam. Nemam srce od kamena. Majsko sunce, pomrači se, moja draga, ne brini se. E, pazi, mnogo je tužna pesma, čekaj, ne rasplakaćemo se svi. Polako, stani. Ajde, Sale, šta ti misliš? Vrlo zanimljivo. Ja bih da čujem refren. Pogledaj, pre nego odem, bar me pogledaj. Pa okreni leđa, ne znalaš da veđa ko istina. A kada umem ti me ne gledaj, ti drugi plakaće, ti zapevaj. Uzmi buke ceća, duka se sa veđa pa drugom daj. Pogledaj. Majna, kako ću bez tebe sutra. Majna, kajit će mi s tobom jutra. Ima drugih, ima boljih, ali nebo zna, samo ti si moja. Kako ću bez tebe sutra. Znaš, Zdravko, mora da se malo, što se kaže, bolje spremi za ovako nešto. Znaš, ovo je ozbiljno. Da si se spremao ti? Jeste, kako nisam. Koliko si spremao? Koliko si vežbao? Ono, 2 nedelje, tako. 2 nedelje? 2 nedelje, ono, da. Ljudi vežbaju godinama, čovječe. Da, jesam. 2 nedelje? Da, ono, mesec dana, ono se sprema, ono... Čekaj, mesec dana ili 2 nedelje? Mesec dana. Da. Se sprema za ovu pesmu. Samo mesec dana? Da. Pa znaš ti da se neko sprema ceo život za ovo?